Od ujutru do uveče granate, vojska granatira, ovi odvraćaju. Ako hoćete snimak sa mobilnog, kako si pucali ispred moje kuće 15 minuta. Metke smo skupljali po terasi, auto, ušli su meci u auto, a to je kraj kod konzulata ruskog. Mislim, kraj gde u stvari nema ovih slobodne vojske, ali jures, eto takva je situacija. Ovo je najgore situacija, ali kako ste vi došli? Na rizik, do aerodroma, na rizik. Na svaki 100 metara slobodna vojska nas je zaustavljala. Sa troje dece. Pa jesmo bili ugroženi. Ako meni granatiraju iznad, iznad kuće, ako prolaze kroz moju ulicu i pucaju 15 minuta, a šta ste radili tamo? Ja sam udata tamo, 28 godina. Je li muž ostao tamo? Biljana Jubi. Muž je ostao, nije hteo da ostavi ordinaciju stan. A Jubi? Da, nije hteo. I zbog ponosa, zbog. Jer kažu da se sad, tako se priča, sprema velika bitka za Alep. I ako padne Alep, tako se priča, pašće Sirija. To je problem, mislim što podeljena je Sirija. To je ulični rat, mislim, ne zna se ko za koga, ko je za koga. To je problem. Ne sme niko da se izjasni iskreno. Jer ako se kažete da ste za vladu, jurit će vas ovi. Ako kažete da ste za slobodnjake, jurit će vas ovi. Eto, to je prava istina.